Moj sledeći sagovornik je meni dobro poznat kao fudbaler. Branković je igrao protiv Radničkog i bio jedan od onih koji su skretali uvek pažnju kad igra protiv Radničkog, kasnije je napravio karijeru. I ono što je dobro, sve sam vam rekao namerno, da je dobro da fudbal vode fudbaleri. Gospodine Brankoviću, uz srećan rad, ovo je predivno, ja sam malo pre razgovarajući sa Toršićem rekao da ovo može fudbalsku Srbiju da vrati na pravi put. Ovakav početak. Pa da, mi smo sada na regionu Istočne Srbije počeli sa jednim projektom gde ćemo baciti akcenat na te mlađe kategorije, mlađe selekcije, gde ćemo pored ovoga i pored ove radne instruktorske službe uvesti i selektorsku službu koja će se baviti tim generacijama koje sada izlaznih 2003. to je 13-14 godina deca, kada sutra izađu iz selekcija, moći još uvek da budu selektivna na regionu. To je neki predlog i Fudbalskog saveza Srbije da bi taj region mogao da ima uvidi u tu decu koje su već krenuli ka nekim reprezentativnim svojim putevima, da mogu još uvijek da se zadrže na regionu. Jel imate česte kontakte osim ovoga sa klubovima, pratite, s obzirom da ima liga gde se igra, neko ne igra? Naravno, ja sam u kontaktu sa svim klubovima, sad sam malo više uključen u rad škole Radničkog iz Niša, koja je sad pokušala malo da krene nekim drugim putem nego do sada, da se malo više pozabavi, baci akcenat na tu školu fudbala, gde mislim da svi ti centri kao što su Napreda, kao što su Radnički iz Niša, sad je tu Radnik Surdulice, sve, mislim da bi trebali da imaju nešto poput Beograda i mislim da taj region naš je najveći region u Srbiji koji daje najveći broj deca u svim selekcijama i reprezentacijama. Ako vidimo da u 2001. godišnji kapitan reprezentacije Milosavljević je sa našeg regiona, 2001. isto Ivan Ilić je sa našeg regiona jedan od najtalentovanih igrača sada trenutno u reprezentaciji, koji su u veoma ranoj fazi otišli u Zvezdu. Kadet Kamenović iz Pirota igra za reprezentaciju. Naravno, Kamenović, fenomenalan. Ja imam uvid u tu decu zato što sam bio na nekoliko skupova sa selektorom 2000. godište Ilijom Stolicom, bio sam član stručnog štaba sa njim, tako da taj njihov plan rada, program i kako se radi u Srbiji, u Pazovi, mislim da treba da bude primer svima nama na regionima da sprovedemo to, jer sada koliko vidite da jedina svetla tačka je taj omladinski pogon gde deca stvarno kod nas napreduju, imaju talenata i to se i pokazalo da smo bili svetski prvaci. Ja moram kao Piroćanac, malo pre ste pomenuli tri kluba, Radnički niste, Pirot je fudbalski centar, ovde imate sve uslove za rad i ja mislim da je dobro za Srbiju što je sve ukupno i Radnički se vratio, a i sam rad sa mlađim kategorijom. Tako ne, nama je, pošto sam ja i u regionu Istočne Srbije jedan od članova izvršnog odbora, veliko zadovoljstvo bilo baš zbog Radničkog što je ušao u prvu ligu, da imamo na regionu i prvoligaša, pored isto i Dinama Vranja i Radnički iz Pirota, gde ja opet kažem, niko od njih ne može da se meri uslovima i centrom kao što ima Radnički iz Pirota. Zato smo, zbog toga smo mi danas i odlučili da baš ova selekcija imate sve uslove ovde. Koja će zakupiti veliki broj dece biti ovde, ima uslove i ljudi, i Pirot je sportski grad koji živi za fudbal, živi za sport i mi ćemo u narednom periodu sa regiona uvek praviti ovakve selekcije i ovakva dešavanja upravo ovde zbog tih uslova, a i zbog naravno dece, ljudi i sve što je vezano za fudbal. E sad, dve stvari, jeste zadovoljni odzivom okruga, klubova iz okruga koji su poslali decu, imali dece, radili se sa decom, to je prvo, i drugo ću vas pitati šta Fudbalski savez može da pomogne klubovima? Znate kako, ja ako vam dam podatak da u prethodnih tri nedelja je prošlo preko 1000 nešto deteta kroz selektivni proces, onda sve će vam biti jasno kad sama statistika i broj dece vam pokaže koliko je to zainteresovanost dece da budu prisutni u tim selekcijama. Ja mogu slobodno da kažem da danas od svih... Koliko ih ima ovde? Pa ovde ih ima, trenutno imamo... Sve ukupno? Sve ukupno 7 okruga. 7 okruga, najmanje po 22 deteta, negdje imamo i 25, negdje imamo i oko 150 dece. Oko 150 dece danas. Koliko saradnika imate tu? Ovde imamo 10 okružnih instruktora. Bravo. Imamo trenere koji su sami svoji instruktori, gde ja potenciram da svaki instruktor ne gleda sebe kao nekog selektora ili instruktora, nego treba sarađivati sa svim klubovima i povlačiti mlade i perspektivne trenere da budu u njihovim stručnim štabovima.
da bi ti treneri sutra i videli tu decu i znali kako da se radi, kakav sistem rada da se prenesu tim klubovima i da naravno u dogovoru sa tom decom i tim trenerima gledamo za njihov napredak. Malo pre sam vas pitao, nije do vas, ali ste u kontaktu sa ljudima. Fudbalski savez Srbije bi trebalo da razume tešku materijalnu situaciju u klubovima. Veoma je značajno, vidim, sad su dali Jagodini teren sa veštačkom travom i tako dalje. Možda bi mogli malo da siđu na jugoistok? Ja ću vam reći sada, u projektu Fudbalskog saveza Srbije pod okriljem UEFA je u planu da se prave 4 akademije na regionima. Znači, 4 akademije će finansirati UEFA zajedno sa Fudbalskim savezom Srbije, gde će to sačinjavati zapošljenost trenera, instruktora, edukatora, profesora koji će se baviti samo tom decom. Taj projekat je zaživio u Mađarskoj, taj projekat je zaživio u Makedoniju, gde reprezentacija Makedonije ima svoju generaciju, jednu selektivnu koja se takmiči u ligi. To je isto sad kao ova deca ovde, RIS 2005. godište, da ima svoju reprezentaciju koja se takmiči u RIS-ovoj ligi ili u kvalitetnoj RIS Srbije. Što je za nas mnogo bitna stvar, jer naredni njihov kvalifikacioni period je mnogo bitan za njih i bit će mnogo uspešniji. Sa druge strane, sad je došla Jagodina, mislim, nisam siguran da vas ne slažem, sada je dobio i Niš jednu veštačku travu, dobio je Suzdulica veštačku travu, ja bih voleo i Pirot sutra dan sa svojim... Mi smo konkurisali u IPA programu preko granične saradnje, ali nismo prošli. Ali ja mislim da vama i ne treba veštačka trava kad imate ovoliki broj terena, a i za decu i za svi ostali ovo je bogatstvo imati i raditi na prirodnoj travi, ne na veštaku. Ja nisam baš pobornik veštaka. Dobro, ali za zimske uslove za... Za zimske uslove, da, ali zimske uslove opet koristite neki pripremni period negde u toplije krajeve. A veštak je mnogo za decu i za njihov razvoj, motoriku i fiziologiju koju imaju, mnogo ih usporava po meni. Ali dobro, to su takvi projekti, takvi programi gde mi smo tu da se pitamo i da dajemo svoje mišljenje njihove da usvajaju i da nam predlažu. Imam još tema, ali nekom drugom prilikom. Dakle, imat ćete do kraja godine još neki skup? Naravno, imamo sledeće nedelje već za 2003-2005 završnu selekciju na regionu. To su igraju Sever i Jug. To su dve selekcije. Posle toga počinje Liga regiona, to jest završava se Liga regiona, gde 2003-2004 selektivno i već je taj proces prošli. Već imamo taj selektiranu decu koja igra u Ligu regiona, gde igraju 4 regiona, Istok, Zapad, Vojvodina i Beograd. U toj Ligi regiona se vidu mnogo stvari, ali opet da vam kažem, malo je nezahvalno i od 100 deteta treba da izaberete 20. Znate vi koliko je to posao. Pirotski okružni savez fudbalski je dobar domaćin, dobar organizator. Milan Tošić je tu, desna ruka vaša. Naravno, Milan Tošić je moja desna ruka. Ja sam sa njim sarađivao i na školama fudbala i na ovim selekcijama. Ovom prilikom mogu slobodno da kažem da i predsednik okruga, gospodin Panajotović, ja imam odličan sam odnosima sa njim. Mogu da ga pohvalim u dosadašnjoj saradnji. Sve što sam ga zamolio što se tiče mlađih kategorije za okrug, sve ispoštovo i želio se da sarađuje. Grad vam je širom otvorio vrata. Naravno. Hvala vam puno i neka sa srećom. Hvala i vama i pozdrav svima i želim vam uspeha. Vidjet ćemo se ponovo. Naravno, hvala vam. Hvala puno.